Mirkec, Mirkec, kad nam je s tobom, a? Šutiš, niš nećeš reći. Pa i sam znaš. Pa ti to baš i nije najpametnije. Kaj mi nije najpametnije, tu ste me dolovi, nemate nikakve dokaze protiv mene. Niš nemate protiv mene. Nemaš ništa. Onda mi lijepo kažeš, zašto meni evo tu? Sve gluposti, to su dobili informacije neke protiv onih ima i neke protiv mene. Ko zna, vi ste to izvukli. Gluposti. Gluposti. Moraš shvatiti jednu stvar, nekako šta. Počnemo. Razgovarat malo, ne možeš se tak razgovarat sa... Službeno vozi. Tu ste me doveli protiv moje volje. Ste me pitali nekaj, kaj je, kako je ovo ispitivanje, prisila nekaj. To je istina, to su zatručeni u svoje vode. Nitko pametan. Tu ne bih htjel bit. A dobro onda, radit ćemo u dvoje. Nema dokaza, ne treba mi knjižica. A možda bi neke drugo pomogli, a? Ček, kaj planiraš ti? Ne. Nesi ti nike bojati. Nema tebe upuca. Kaj si izvodil to onda van? Ja znam sve vas. Kad ljudi nečiju na lakši način... Da. Onda svijet funkcionira na teži. Dobar, ajde ovak bubo. Kako ti velim da... Kaj? Pusti me da sad ja pričam. Ke? Ke? Kako ti velim da bubo... Da vam ti ja sve lepo priznam, rekao sve, baš ono što ja znam. A šta ti to bilo? Hoćeš ti mene pustiti da ja pričam, ok? Ok, pričam. Dakle ovak, ja vam tebi sad rekao sve što ja znam, da boš me lepo pustil, da me više nikad ne boš ni čul za mene, ni vidio za mene. Ne vidio ni čul? Ema. Pa! Da. Ni vidio ni čul? Ne bom za tebe ni vidio ni čul, a? Vidiš ti to kak' si ti to lijepo smislio, a? Ti ćeš mene sve lijepo. Priznam. A onda ja više neću ni čut ni vidjet za tebe, a? Kak' si ti to lijepo zamislio? E pa možeš mi vjerovati. Mogu ti? A? Mogu ti vjerovati. Onda imamo dogovor. Imamo dogovor. Onda imamo dogovor, a? Joj, Mirkec, kaj bomo mi s novom, a? Idem ja, ti bi se nagađu tu sad nešto, neke dogovore. Znaš kaj, a? Znači sad probat jedan dogovor vidjet. Da. Ćemo vidjet kako ćemo to riješit, a? E, pozdrav. Onda, u vezi Mirkeca, kaj bomo? Da, da. Sve jasno. Ne, sve je. Onda kaj vele? Bojim se da nemam najbolje vijesti za tebe. Kaj su rekli? Kaj očinu? Joj, znaš kak' je to u policiji povjerljivo, ništa se ne smije reći. Dobro, nema me sad bavati, reci mi bar nekaj. Ništa ti ne mogu reći. Ali, nažalost, nisu najbolje. Želam mu Mirkec. Očini se da ništa od naših dogovora.